Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Football Star, dobrodošli u prvu emisiju u 2020. godini, stoga vam svima želim puno zdravlja i osmeha u novoj 2020. godini, za ostalo morat ćete sami da se potrudite, to je jedino što vam treba zdravlje, a ostalo zategnite i krenite da ostvarujete svoje ciljeve. Prva emisija će biti proglašenje pobednika u dva takmičenja koje smo imali na mom sajtu, odnosno gde ste vi glasali za heroja godine i za najboljeg napadača naše lige. Tako da, nakon intra, krećemo! I još jednom pozdrav svima, moje ime je Marko, vi ste na kanalu Football Star. Ako ste novi, kliknite jedan subscribe ili kliknite na zvonce kako biste dobili notifikaciju za nove videe. Idemo da pogledamo šta nas to čeka u novoj godini, odnosno prvo da se osvrnemo gde smo glasali i koga smo birali u protekloj godini. Kao što znate, uspio sam da osposobim sajt za jedno glasanje, tako će toga biti dosta u novoj 2020. godini. Prvo glasanje koje sam pokrenuo je bilo za heroja godine. Ajmo da pogledamo, vidimo ovde Dušan Tadić, Jamie Vardy, Vladan Milojević, Strahinja Pavlović i Siniša Mihajlović su bili konkurenti za heroja godine. Odgledali ste svi taj video, otprilike bilo je ideja da izaberemo nekog ko je onako uradio nešto više i puno u ovoj godini. Ja sam nekako zaista verao da će Siniša Mihajlović odneti pobedu, međutim Partizanovci su izglasali Strahinju Pavlovića. Kada malo bolje razmislim, ovde je dosta bilo i teško da dobije Mihajlović, jer uvek imamo taj polaritet, uvek imamo Zvezda Partizan, pa je nekako Milojević i Mihajlović su bili zvezdaši dok je Pavlović bio za Partizan. Međutim, u jednom momentu je zaista bilo egal, bilo je bukvalno Siniša Mihajlović, Pavlović tu negde i onda odjednom gomila Partizanovaca glasalo, bukvalno kao da ste se vi Partizanovci odlično organizovali sa svojih portala i onda došli ovde da glasate. U svakom slučaju, Strahinja Pavlović je dobio tu laskavu titulu heroja godine. Ja se najiskrenije nadam da ću imati prilike i da mu uručim to neko priznanje. Imam ideju da mu napravim jednu kao zahvalnicu, jer ono što očekujem jeste da će mi iz Partizana pozvati kada bude bila prozivka, odnosno kada budu imali tu konferenciju za štampu na početku sezone. Ukoliko ispune svoje obećanje i pošalju mi poziv, definitivno ću prisustovati i pokušati da nađem Strahinju kako bi mu, eto, saopštio da je heroj godine kojeg ste vi izabrali i da dobijemo neku kratku izjavu od njega. Tako da, to je to. Drugo glasanje koje smo imali je bilo za najboljeg napadača lige. Ovde su igrači koji su postigli najviše golova u našoj ligi: Ben, Sadik, Petković, Lukić i Mihajlović. Ovde je bilo jasno da će se između Bena i Sadika voditi najveća bitka, odnosno da će Zvezda Partizan ovde imati dosta udela. 65 glasova za Bena, 124 glasa za Sadika. Mislim da je Sadik apsolutno zasluženo pobedio, jer verujem da je dosta zvezdaša glasalo ovde za Sadika. Oni neutralni svakako, jer momak je imao neverovatnu sezonu. Imate dole video, pogledajte, ako se ne varam, 11 golova i 6 asistencija, ubedljivo najbolji učinak u ligi, tako da mislim da je Sadik potpuno zasluženo osvojio ovu titulu najboljeg napadača. I ako zaista pogledamo ono što je on radio tokom ovog dela sezone, zaslužio ovu titulu. Ostali momci, Petković, Lukić i Mihajlović, nisu imali puno šansi, pogotovo vidimo Mihajlović da nema ni jedan glas, Petković i Lukić 2 i 7, tako da imate priliku i vi da vidite ovo, tako da to je to. Mi ćemo u svakom slučaju nastaviti da pratimo Superligu Srbije. Ja se nadam da ćemo posetiti veliki broj klubova u ovoj godini. Imam najavu TSC-a, njihov PR me je kontaktirao, treba da se čujemo posle 9. januara, ako se ne varam, tačno posle tih praznika, i onda ćemo dogovoriti kada njima i meni najviše odgovara i da vidimo u kom ćemo pravcu ići. Tako da, u svakom slučaju, u komentaru ovog videa možete napisati šta vas to konkretno zanima o ekipi TSC, odnosno šta je to što vam je nejasno, pa da probamo da postavimo ta neka pitanja i da dobijem odgovore. Ja ću se potruditi da dobijem komentar od nekog od čelnih ljudi tog kluba, prosto kako bi mi odgovorili koje su njihove zamisli, koliko je taj njihov projekat ozbiljan, dugoročan i u kom pravcu žele da idu dalje. Naravno, pričat ćemo i sa stručnim štabom da vidimo koje su njihovi planovi i šta mogu raditi u ovoj godini. Za kraj videa, samo da pogledamo još malo šta nas čeka u ovom narednom kolu. 21. kolo je sledeće, ovde imate na mom sajtu da pogledate kompletan raspored takmičenja. Imamo 37 kola do kraja šampionata, tako da otprilike, ovde možete vidjeti otprilike svako kolo. 21. kolo, 14. 12. je odigrano,
samo da im, izvinjavam se, od 22. kola krećemo, 15. 2. znači čekamo do polovine februara, do tada neće biti naše lige, takmičenje je završeno otprilike ovako, Crvena zvezda je prva sa 55 bodova, 44 Partizan, ja sam već rekao moje neko mišljenje da je Crvena zvezda definitivno šampion i do ovih narednih 17 kola Partizan neće uspeti da sustigne Crvenu zvezdu, sve i da Crvena zvezda počne strahovito da kiksa i da gubi bodove na sve strane, nisam baš siguran da Partizan ima kapaciteta da do kraja čak i svih ovih, ako pogledamo 17 kola, da svih 17 kola pobedi. Tako da, vidjet ćemo da li sam u pravu ili nisam, u svakom slučaju to je to, Vojvodina, Čukarički, Topola, Voždovac, Radnički, Spartak, Mladost, Napredak, Proleter, Javor, i onda imamo klubove koji će se boriti za opstanak, to su Inđija, Rad i Mačva, Rad, ajde da kažemo da su tu još Proleter, Javor i Radnik, klubovi koji će morati dosta da misle o tom opstanku i neće tako lako uspeti da se zadrže u ligi. U svakom slučaju, imate dole komentare, pišite šta želite da gledate, nastavljamo i sa programom Star News, odnosno ta kratka forma, pratit ćemo transfere, počeo je transfer period, već ukoliko sutra možete očekivati jednu emisiju sa analizom transfera u proteklih par dana, i u svakom slučaju u komentaru pišite šta vi to želite da slušate, o čemu želite da napravim tu neku kratku formu videa, pa ću uzeti u razmatranje i napraviti emisije po vašoj želji. U svakom slučaju, hvala vam puno na gledanju, vidimo se, pozdrav ljudi!